Nevolje u bezdanu. Ne mogu da verujem. Tome, videli smo šta se desilo. Teškoća sa kružnom kosačicom, batice, izgledalo je kao horor s motornom testerom. Kako god. Ali pre bih da zabrljam u Betadromu nego u Perimu. Stalno si tamo u poslednje vreme. Jedva da te viđamo. Da, češće si u Betadromu nego što sam ja kažnjen. Pa šta drugo može da uradi? Mora da sazna sve što može o bezdanu Preksor pre nego što se prebaci tamo i počne da skenira. Ne smem da pogrešim kao kad sam se borio s gospodarom šifri Krelanom. Taj bezdan je nezgodno mesto. Potpuno je nepredvidivo. Zaista moraš da paziš. A tu su i stvorenja. Opaka su na nezgodan način. Kad stvorenja iz bezdana Preksor napadnu, moraš da budeš spreman ili si gotov. Zato toliko dugo ispitujem tu lokaciju. Da budem spreman, ali jednom ću morati da se prebacim tamo. I to možda upravo sada. Napred, ortak! Skeniraj neka gadna opaka stvorenja iz bezdana Preksor. A kad se vratiš, želim prva da se borim sa njima. Posle mene. Tome, znam da još nisi bio u bezdanu Preksor, ali i drugi igrači su osvojili sken bezdana Preksor i niko od njih se nije vratio sa skenom nekog bića ili borbene opreme. Čuo sam da se par igrača prebacilo tamo i nikad se nisu vratili. Ta lokacija može biti opasnija nego što misliš. Sigurno si spreman? Spreman ili ne, idem. Možda ćeš morati brzo da se vratiš. Zato neka ti skener uvek bude spreman, važi? Vidimo se uskoro. Nadam se.
Lakše ću preći na drugu stranu bez kružne kosačice. U redu je. Samo hoću da te skeniram. Ne opet! Počinje da se drmam. Trebalo bi da skeniram još jednu lokaciju dok sam ovde. Tako neću otići praznih ruku ako brzo moram da se vratim. Smildon! Ne mogu da ga nadvladam, ali skenirat ću ga pre nego što se prebaci. Polako, Smildone, neću da ti naudim. Ne diraj to! Osetljivo je. Šta je ovo? To je skener. Video sam još jedno biće poput tebe. S ovim. Poput mene? To mora da je bio gospodar Šipri Krelan. Kromax ga je napao, ali on je to potrebio da pobegne. Ja hoću da napustim ovo mesto. Pokaži mi kako. Bojim se da to ne ide tako. Ne možeš... Pokaži mi. Taj skener može da koristi samo jedna osoba. Ja. Kao što je Krelan upotrebio svoj. Tako to ide. Žao mi je. Idi. Odmah. Smildone, zašto želiš da odeš? Ovo je tvoj dom. Život je ovdje težak. Borim se svaki dan. Preživljavam jer sam jak. Ali ne zauvek. Ostajem star. Moran. Sad pojavilo se nešto jače od mene. Jače od bilo kog stvorenja ovdje. Stvorenje iz drugog plemena? Jednog dana tlo se treslo, gore nego ikada pre. A kada je stalo, nešto je došlo iz podzemlja. Nešto živo. Ali ne stvorenje. Nešto. Dolazi. Moraš da ideš. Upotrebi skener dok još možeš. Dozvoli mi da te prvo skeniram.
Samo par sekundi. Samo par sekundi. Nisam skenirao Smildona, ali makar imam novi sken dna bezdana Preksor. Super! Idemo da se borimo u Betadromu da mogu da ga vidim. O, sjajno, Kaze! Moći ćeš da se boriš s Tomom u bezdanu Preksor. Posle mene. Hej, šta bi sa onim dame imaju prednost? Ja sam ti najbolji drug. Trebalo bi ja da budem prvi. Hajde, Tomi, izaberi mene i daću ti svoj pohovani luk. Obećao si da ćemo se boriti u bezdanu još pre 2 nedelje. Drugari, ne svaljujte ovo na mene. Vi odlučite ko će prvi. Važi, kako? Da vidimo. Jel imaš karte haotika kod sebe? Imam. Evo kako ćemo. Okej, izabrao sam kartu bića donjeg sveta za Kaza, Denijsku kartu za Saru i Mipedijsku kartu za Peytona. Ko prvi nađe svoje omiljeno pleme, prvi se bori sa mnom. Pošteno. Saro, prvo dame. Izaberi kartu. To! Ča! Čuvaj se, bezdane Preksor! Dolazim! Uhu! Arias je dobar penjač. To će mi biti potrebno u bezdanu Preksor. Peyton obično koristi Mipedijice, tako da ću upotrebiti pesmu sagledanja da poništim njegovu nevidljivost, a kamen Vlarika će da pojača moje zemaljske napade. Upotrebit ću Vintu zbog njegovih sjajnih vazdušnih napada. Nikad se nisam borio u bezdanu Preksor, pa ću uzeti Torvek da mogu da ga vidim iz vazduha. I pesmu oporavka ako me Tomi prejako udari. Spreman? Već znamo gde ćemo se boriti. Arias napada Vintu. Zaigrajmo haotik, batice! Kamena oluja! Ej, Peytone, jesi li ti ratnik ili turista? Prasak munje! Klimavo smo počeli. Ovo me boli više nego tebe. Ako ga vidim, mogu da ga pobedim. Već smo sagledanja. Prikaži Vintu. Kameni talas. Gvozdene kugle. Nalet vetra!
Juhu! Hej, težak si! U tome i jeste što? Gromoviti povijek! Kameni talas! Sigurno onaj stvor koga se Smildon plaši. Ne krivim ga! Idemo! Kakvo je to stvorenje? Tom nije stvorenje, inače ga Tom ne bi imao u skenu lokacije. Hajde da ga zajedno napadnemo. Beži! Izvini, Tome! Vidimo se u dromu! Hoću da ostanem i saznam više o ovom stvoru. Baci mi tvoj torbek! Važi! Hvala! Nema na čemu! Izgleda da smo ovde sigurni. Bio sam na mnogim lokacijama, ali nikada nisam video mesto sa ovakvim stvorom. Prelazi na ovu stranu! Šta ćemo da radimo, ortak? Hoću da probamo da ga zaustavimo. Hajde da ga udarimo svim napadima. Važi! Upotrebi moćni udar! To je bio najsilovitiji udarac ikada! Da, Dobar sken. Borili ste se i s lokacijom i između sebe. Zašto nam nisi rekao za tog stvora? jer nisam znao. Smildon me je na to upozoravao. Nije hteo da me napadne kad sam se prebacio. Hteo je da te zaštiti od tog... Ali šta je to? Definitivno nije stvorenje. Izgledalo je kao nekakva bolest. Misliš da je bezdan preksor bolestan? Možda. Čoveče, ne bih želeo da sam dežurni lekar za to. Jednog dana ću naći način da zaustavim tog stvora. Kako? Zašto? Zbog Smildona i ostalih stvorenja u bezdanu Preksor. Užasno je živeti tamo ako znaš da ta stvar može svakog časa da se pojavi. I ako ne nađem način da ga zaustavim, onda ću da pomognem Smildonu i ostalima da pobegnu. Ali
Otkud znaš da je Smildon preživeo?